spasa. Izgleda će morati mladi klinci da puškama reše sudinu Srbije. Desit će se to što se desiti mora. Kakva protestna šetnja. Mi treba da uđemo prema skupštini, da uvatimo idiota, da mu otkinemo glavu. Mamu ti jebem Angelinu, dosta si nas zajebalo. Ne. Spasa. Izgleda će morati mladi klinci da puškama reše sudinu Srbije. Desit će se to što se desiti mora. Kakva protestna šetnja. Mi treba da uđemo prema skupštini, da uvatimo idiota, da mu otkinemo glavu. Mamu ti jebem Angelinu, dosta si nas zajebalo. Ne. Spasa.